Evo ovako, zdravo svima, pozdrav svim ljudima koji gledaju ovaj video. U pitanju je na prodaj ovaj skupljač, prevrtač za senu ili za detelinu, ko šta već bi ovaj skupljao s njim. Pa sam hteo ja ovako čisto da snimim, da to ako neko interesuje da pogleda šta i kako. U pitanju je Panoni, ovaj, radni zahvat, stvarno ne znam, mislim da je negde oko 2,5 metra, možda i više. Prevrtač je, ili skupljač sa jedno, je u, da kažem, fabričkom stanju, super stanju, znači ništa nije lomljeno, ništa nije vareno, krivljeno i tako dalje. Gume su sve dobre, vile su dobre, kajševi su dobri, s tim što ova dva velika kajša, znači glavna velika kajša, sam ja kupio nove, koje bi isto znači išli ovaj uz ovo, zato što je imalo ovde na par mesti, ne znam sad da li će da se vidi, čisto pokazalo, pa sve ja sam mislio da će to da pukne, međutim to već teralo, sigurno tera već 10 godina, tako i ti kajševi meni stoje novi, znači ne korišćeni. Ti kajševi bi znači isto išli uz ovaj skupljač. Ove gume su super, znači u onom stanju, one jake gume od, ne znam zašto se koriste, ali znam da su strašno jake, kardan, znači sve ok. To je to u suštini, ako nekog interesuje, znači neka piše u e-mailu za ovaj prevrtač. Cena je dogovor, može zamena, znači za neku traktorsku kabinu ili vitlo ili bilo šta nebitno, uz moju doplatu naravno, ili da se čujemo, dogovorimo, sve jedno. Znači u svakom slučaju, ako nekog interesuje, pišite mi u poruci ovaj oko daljeg dogovora i to je to. Veliki pozdrav.